Джони, što pravite ve? Teletavi sine. Patroliram včera taka ja niz Karpaš. Mi gledam jedna baba u roze helanki, ujedno bodivate i sa ujivitom tašnave. Do ne, baba ko baba, ne je bilo ništa čudno, ama do ne, ima jedno magare, pardon, danska toga jedna, golema komarijovsko magare. I vika majke moj spaj. I to ne, ona spored propisi, soprovodnik, solanče, ne, bate, puštena. Ja vikam, što je ovo majke mu ga spalje. A gledam neka, tukaj ima i dečinja, mali dečinja. Ja onaka kulturno-poskopski vikam, gospođa, a ako vrzevte magare, dogava da je vrzevte. I ona mi vika mene, gospodin policajac, ne se plaši, Persa je gluva i stara kao mene. Ale, pa što ime pa za doga Persa, nego ajde, majki gospodin, ne se mešam tuka, no, mi vika, ne se plaši, Persa ništo ne kasa, mnogo saka mali kućinja. Samo što kaže to, opna Persa, u usta gledam Pekinezer, više mrtov nego živ. Gospođa, a što preme se ga vikam? Vika, ne zaboravim da vi kažem, što be vikam ja? Da nego zaboravim, orizo doma nešto, mi vika, be, sve saka samo ne Pekinezeri, be, majki gospodin. I sad ja se, znaš, vikam, ne kriva Persa, be, kuće ko kuće. Baba, pardon, gospođava je zajebanje, pardon, zapsenje, be.